Deca se od malena uče zdravim navikama, a jedna od najbitnijih stvari koje svaki roditelj uči dete je upravo oralna higijena. Ove nedelje se tradicionalno obeležava nedelja zdravlja usta i zuba, pa su zato mališani iz predškolske ustanove Poletarac zajedno sa svojim vaspitačima pripremili prigodan program posvećen pravilnom održavanju zdravlja zuba. Na pitanje da li se plaše zubara, uglavnom je bio odgovor ne, dok je tek poneko priznao strah. Kako pereš zube? Pa 7 puta po svaki zub. A kako ti pereš zube? Isto. A zašto je bitno prati zub? Da ne budu prljavi. Je li vam donela nešto zubić vila? Meni je prvo donela parice i parica, a za prvi zub sam bila izgubila. A tebi je nešto je zubić vila donela? Da. Šta? Neku knjigu. Mama mi kupila olovke neke. Koja hrana je najzdravija za zube? Voće. Zašto treba prati zube? Zašto je to bitno? Da se ne bi pokvario i da ne bi izgledali ovako. Marija Turan Vučetić, glavna medicinska sestra predškolske ustanove Poletarac, ističe da svake godine imaju podršku i saradnju od strane dečije stomatološke službe pri Domu zdravlja u Staroj Pazovi. Deca sa svojim roditeljima pripremaju transparente i kostime od recikliranog materijala, a sa svojim vaspitačima pripremaju pesmice za ovu manifestaciju. Postoji predrasuda da se deca boje odlaska kod zubara i da pregled zna da boli. Zato je danas u ovoj akciji učestvovala i Bojana Markovski, dečiji stomatolog, koja je deci praktičnim primjerom pokazala na koji način se peru zubi i objasnila zašto ne treba da se plaše da dolaze redovno kod nje na preglede. 32 godine unazad, treća nedelja maja, se obeležava kao nedelja zdravlja usta i zuba. To nam samo govori koliki je značaj zdravlja zuba i usta i uopšte celokupnog zdravlja. Deca imaju sve zdrave zube, roditelji su dužni 2 puta godišnje da dovedu svoje dete kod stomatologa. Znači radi se ta fluorizacija, to su sve bejzbolne metode i dete je pripremljeno. Znači u kasnijem uzrastu ako bi trebalo da se radi neka intervencija, onda deca odlično sarađuju. Ovogodišnji slogan glasi čuvam svoje zube, ponosim se osmehom. Zato je bitno da od malena shvate značaj odlaska kod zubara kako bi stvarno uvek mogli da plene osmehom.